I pozivamo ljudi i dobrodošli u moj novi kanal. Kao što vidite danas treći ćemo pegaj. Što sad da vam kažem? Drugo, ako pričamo 10 lajkova i šereve i subscribera i pregleda, ja ću da radim tutorial za toliko. Ok, nadam se i moja mama neće da mi uzme telefon da sam da snimam. Brate, komša! Krene glavno me juri, snimam. Idemo, komša! Čeo, komšinice! Zahvaljujem! Vidite moje dvorište. Imamo jedan pokoj. Znači moj će biti jedan klaun me juri. O, ne. O, fuck. Moj će biti da sam pao. Dobre. O, ne, klaun me juri. Fuck. Evo nas vode, stavili smo, gdje smo bili. Idem. Šta je ovo kirni klaun rekao? Šta hoćeš onak da jedeš? Jabuku? L-o. Ovo je baš glupo. Znači kirni klaun jedu. Fak, približava se! Skirima skiru! Лайкуйте, шарите и subscribe-те се. И най-важно поздрав! Защо се прекидам? Поздрав!